Prezentacija je organizovana kako bi se predstavili teorijski i praktični aspekti pripreme projekata s obzirom na sve veći broj raspoloživih konkursa koje finansira Evropska unija. Edukaciju u Privrednoj komori obavili su konsultanti koji su do sada radili na izradi takvih projekata. Zašto smo se opredelili za ovu temu? Mislim da je svima u ovom trenutku jasno da je Srbija krenula putem evropske integracije i na tom evropskom putu mi ćemo biti u prilici da na mnogi predpristupni fondovi, da ne kažem sredstva, stoje na raspolaganju. Da bi ta sredstva iskoristili, moramo da steknemo određene znanja i veštine, odnosno trebamo da počnemo da radimo projekte koji će se finansirati iz tih sredstava. Praktično mi treba da naučimo da se sagnemo i da ta sredstva počnemo da koristimo. Treba da budemo svesni toga da niko iz Evropske unije neće te pare da nam stavi u ruku ili da nam gurne u džep, nego moramo sami da se snađemo i ta efikasnost našeg pristupa Evropske unije u velikoj meri će zavisiti od toga koliko uspemo tih sredstava da iskoristimo i na pravilan način da upotrebimo. Današnja prezentacija je prva u nizu. Na njoj su prisustvovali predstavnici udruženja preduzetnika, poljoprivrednih udruženja i predstavnici škola.